Ali koje su šanse? Ajo. To ljudi imaju za tebe. Ali... Ok, da se ne lažemo, ideja za ovaj video nastala je nekako ovako. Okej, ajmo zvat Leona, idemo u Trst! Maže, to je odlična ideja! Mislim, ono, idemo na pizzu, laganito, idemo se zabavat, mislim, kuš, ne? Spremio sam stvari i zaputio sam se na put. We go on a trip and I treat me like it too. Threw me through the sky, little Einstein. Evo, tu su sve stvari, valjda. Moramo ići kod mog brata šugavog sa vlakom, tak da, ajmo. Ljudi, slušite ovo. Kako sam fora, gledaj se dao, gledaj se dao. Aj, bok. Bok. Oj. We're going on a trip. Braco, ako ne dođem, žao mi je. Bio sam glup. Šmiguli, biguli, šmiguli. A ovo vam je moj rom tur. Evo ga, tu vam ja idem pišat. Nikog nije briga! Strašno, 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 ne bi ovo. Strašno. Ljudi, ste vidjeli šta? Ja nisam. Ne, idiote, niš nismo vidjeli. Fuck, ovo je strašno. Uglavnom, this is my stvari. Znači, tu su mi stvari. Iz ovog dajem bratu hranu, inače. Bok moja cool prostorice. Hu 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 hu. Cool, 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 cool. Zašto nema nikog, buraz moj? Nema nikog. Sam sam ovdje. Čekamo vlak. Možda nas svak može pogazit. Bilo bi cool. Aj za video, realno. Znači ovako, kao što vidite, sad je 21.25. Bus mi ide u... Ček, šta? Bus mi ide u... Fuck you, bacon burger. 21.31. Švigulji migulji. Shit, ne, ne, ne. Shit. Ljudi, ne mogu dalje, ne mogu dalje, ide vlak. Ljudi, mogu sam umret, ali nisam. Oprostite, ovaj vlak za Zagreb, sad u 31 dolazi. Da, trebao bi doći, u 28 bi trebao. Bić. Putiči vlak za Zagreb, dolazi na drugi kolosijek. Nemam kartu, moram kupit. Hvala. To ljudi, imamo novi bus. Znači, novi bus. Novi vlak. Tako da imamo struje, pošto mi je prazna baterija. Gle, sad me Filip zove. Jesi u vlaku? Da. Kad je krenuo? Onak prije 10 minuta. Kupimo ti jednu glasu. Dobro. Skibiri, dibiri. Yes. Kaj cigane? Reši. Već sam mislio da ćeš pula stanica kod svaki put. E ljudi, gledaj, imamo dobre odnose. Vidi. To sad glume. Neće da da. Dala sam. Evo ga, probudili smo se. Dobra jutra. Evo ga, spremili smo se. Krećemo na put. Evo ga. Reši. Gdje ste? Zašto sjediš poradno? Mi smo u svađi. Neću. Ja idem tu sad. Ja idem sad tu. Daj, dođi vama. Nemam se prvi. Znači,
kako smo ušli onaj Šengaj, nema više zezanja. A vidjet. Evo, nema gužve, znači snimi naprijed, prolazit ćemo sad kroz granicu. Evo, kad prođemo ova plava vratašca, izlazili smo iz Hrvatske. Ovdje je slobodan prolaz. Ovdje sigurno... Znači ovdje je prije bila rampa, gužva, 300 km. Glavno gledaj sad ovo, znači sad smo u ničoj zemlji i sad ćemo evo ući u Sloveniju bez da iko nas pokaže osobno puton. Republika Slovenija. Možda bi mogli srazati to. Ajde, vidimo se malo kasnije. Vidi moreta! Vidi moreta! Vidi moreta! Vidi moreta! Znači nekako smo završili u Sloveniji, evo ga tam Koper i reši. I onda ćemo krenuti za Italiju, moramo prvo nešto baviti. Ići ćemo na pizzu vjerojatno, tako da GG. Respekt. Ajde. Aj skoči. Aj baš. Ajde kao lajkovaj, tu snijemo skoko u vodu. Idemo probati more ta. Klara ti to voli zvat voda. Aj skoči. Vidi vodu. Ajmo mi slušalice mu baci vodu. A nema. A nema. Jesu li? Slučajno. I kada ćeš sad imat mokru nogu cijeli dan? Hladno. A sad mi je slana voda, ne. Ruka i noga. I voda. Super. Bravo. Evo, ako ste poručili nešto iz AliExpressa, doći će vam iz Slovenije, da. Filip, jel ti lijepo ovdje? A bit će bolje u Italiji, vidit ćeš. Nadam se. Sprdi po ribi, bez veze. Idemo sad u dućančić neki, po sokić. Aj, Fortnite move, brzo. Uzeli smo solu. 80 je. A lik je najveći škrtac ikad. Nisam. Znači, najveći šupak od čovjeka koji ćete ikad upoznat. Ko te vodi glupa na jedan? Evo ti ovo. Ona te izradila za načos. Evo ti ovo. A treba ti ona ovo. Ona te izradila za načos. A treba ti ovo. Evo ga, Sokić. Reši Sloveniju, idemo sad u Italiju. Snimimo tamo. Ali gdje smo došli u Italiju, gle ovo. Bila. Evo ga, Italija. Da, oni su baš skroz makli rampe i sve. O, jebote, doslovno ni ne znaš da si ušao. Evo ga, sad tu ulazimo u Trst, valjda veliko je. Koje ni ne spada po Trst. A gle ovo, čekaj. Určina najveća ikad, Megić. Kaj si napravil? Stavio sam tu broj ako će me neko trati. Tu sam ga ugrebao, gle. A bravo. A to se spolira. Ljudi, nema parking ovdje, ništa. Se še kovim tenerima, veki je mačeva. This parking free. Parking free? Free. Thank you. Hu, tražimo WC, ljudi. Gle se dog. Fuj. Ajde, jesi. Alik, ovo je najskuplji WC koji smo ikad platili u životu. 3 eura, 3 osobe. Uzmi sad papira, vrednosti 1 euro. Da, uzmi sve papire. Platili smo 3 eura da svoje nužde obavimo. Sviš! Napokon smo našli centar i moramo nabaciti neku pizzu za jedno sat vremena. Ali gledajte ovo koliko je. Isse, nice. Jesi oduševljen. Mhm. Ljudi, ovo se sviđa grad, meni je solidan. Kako stigneš ti, ne znam, postaneš njihov. Njihov, postaneš. Ja ne bih. Uiiii. Please for two people. One more.
Ok, 5 minuta, ok, thank you. Bye. U prvom je bila tolika gušva da su nas samo odbili. Čitak sam pokrivao se, ja da idem uzeti nešto gdje pino. Ljudi, našli smo restoran u kojem ćemo jest pizzu. Ili možda ipak niste našli. Sad tražimo, koji ćeš ti? Ja ću ovo Diavola, vjerojatno. Diavola? Ima ljutu salam. Gdje je to? Tomato, fresh mozzarella, spicy salam i basil. Dosta dobro, dosta dobro ponuda, da? Ljudi, morali smo naš novi restoran. Prošlo nam se jednostavno nije svidio, tako da smo odlučili naš bolji i veći restoran. Ima puno ljudi, ne smo biti baš preglasni, ali probat ćemo ovdje pisati. Nisu nam se baš sve pizze svidjele. Javimo se kad dođe pizza i reći ćemo dojmove. Čekamo pizzu već pol sata. Idemo. Voila, evo talijanske pizze. Se sviđa. Da. Gdje je Klarina? Aj reš. Ljudi, jako je velik, ne znamo će ovdje pojesti. Neću. Znaš kak je tanka? A s toga se skužila svaka talijanska pizza ovak izgleda. Da, više manje. Kako je tebi, tebi jako je dobra. Dobra. Ljudska staje, ljudska staje. Pa je dobra. Meni je bila dobra. Kažem, 8 od 10. 7 od 10. Jeo sam i bolje, ali dosta dobro. Bolje su mi u Hrvatskoj, iskreno. Tu smo se dogovorili da mu moram kupiti sladoled, zato je on meni cijelu onu hranu, tako da dobro sam prošao, puno bolje nego on. 2 eura, spazio se, nije toliko skupo. Sorry, kaj ćeš ti? Kaj ćeš ti? Nemam pojma, pokušavam zguđit. Ukao! Wow! Ne mogu gledati što je tako kupio. Thank you. See you again. Subscribajte se na Leon Dejanović. Dobar je, dobar je. To je neka karamela, šta je to? Da, morao sam ga počastiti jer je on meni kupio pizzu. Da, sam kad se je on meni počastio s 2 eura, ja njega sa 150. Investing in stocks is a great way to make long term profits. A sad si ga pretjero, a gledaj, kaj mi je napravio, majmun. Sad sam se zamazao, zamazao sam se. A kad si majmun? Bye bye. E, slušaj. Znači, zamislit neki broj. Okay. Reći ćemo na 3-4 sati, ako pogodimo, ako oba kažemo isti broj, moraš se skinuti sad ovdje. Ja, da. A zašto ne ti? Ako fulamo, onda ja. 3, 4, sad 6! Ale, koje su šanse? Nemoj ići daleko stvari. Ajde. Je, dosta ljudi ima iza tebe. Hladno, ajde požuri, požuri, ima dosta ljudi. Ajde. Ali koji cringe. Daj obuci se, ajmo dalje. Rešio. Ljudi, tu nam je auto. Jel kazna tu, to ćemo još vidjeti. Ljudi, dobro, auto je tu, nisu mi čopili auto. Pa je, zbavaj zna, to je smetno. I kakav ti to nam nagrad? A, očekio sam više iskru. Tebi. Pa ja sam već bila, ja sam rekla da ne treba očekivati puno. Okej, ma, meni je Kopar iskreno više ostao u sjećanju. Kopar. Iđi. Ljudi, evo nisam snimao, znači bili smo jako umorni, došli smo doma, idemo sad vidjeti gdje je Filip. Hey, what happened? Frajer umro. Znači idemo spavat. Mi voze, pa te čujem da vam kući. I to je bilo to od ovog videa, nadam se da vam se svidio, ostavite like. Subscribe i zapratite nas na Instagramu i TikToku, tu će vam bit.
Ćao.